I da ste ljudi, izvinjam se na trenutak, danas snimamo Marketland. Znači šta se radi u toj igrici, kao vi ste, ja sam ovdje kao kupovac i sada prodajemo. Dosta sam razmišljao da li da snimam ovu igricu ili ne. I sada moramo ovdje. Ja ću samo staviti pauzu na što moram da uradim. Sada ćemo uraditi sljedeće. Samo malo da postavim mikrofon. Kristina. Ovdje vidite nemam, moram ovdje uder. Ali vidite, nemam dovoljno ovih. Ovako ćemo onda morati to, uzet ćemo ovaj paketić i da im šta fali. $174, mislim da je dovoljno. Razmišljao sam da mi ovdje ne bude ovako veliki prostor. Razmišljao sam da tu kasu premestim, samo da ova mušterija ode. Blagodarim. Tako, i ovo će biti ovdje. I sada smo znači premestili. Sada morat ću opet, izvinjam se, ove vidite. Novine. I to će tu ići. Sada možemo, što se mene tiče, znači ako niste znali ove igrice, vidite imate pitanja ovdje i morate da ih rešavate, ali ja sada nemam jedna pitanja, ali nemam ovoga. Ova epizoda će biti onako malo, kako da kažem, retardirana. U ovoj epizodi i nemamo puno para, imamo 10.000, ali ja ću snimati kod sestre. Ona ima više, pa ćemo tamo isto raditi, ona je veći level, ona je 12, a ja sam tek 10. Ja sam pre 5 sati počeo, znači ja sam na kompjuteru, ona je 2 sata, znači ja sam 3 sata na kompjuteru i već 10. Fali mi još 1930, ajde da im damo kao ovo da budu srećni i oni nama zauzat vraćaju XP-ove i parice. Fali nam još 1820, ajde da dam i tebi, macane. Znači, ako niste primetili ovdje kao open, tu možemo da zatvorimo prodavnicu i da je otvorimo, ali meni je non stop otvorena. Samo da ovako će biti dobro. Izvinim se što sam stavio pauzu, morao sam samo nešto. Znači, možda će ova epizoda biti dosadna, ali ja se izvinjavam. Ko je ovo? Ko je ovaj majmun? Student. A koji student? Durda! Izvini, Durda. Brate, ako gledaš klip, izvini, nisam znao si ti. Brate, evo da ću ti ovako. Ma Durda! Evo ga. Ja mafijaš.
Gledaj kao, opa. A on igra ili ono kompjuter? A valjda kompjuter, otko znam, brate. Što ne? Barunica. Ne znam. Ovo puno traži, a neću da mu dam, pa ni da sam te papuča. Kleba 153, toga 220, 71. Ovdje bi mogli da damo. Hleba smo imali veoma malo. I ovoga smo imali malo. 1700 jaja i ovoga imamo 1112. 10 pice i ovoga 203. 103, ne, dalje 103, da. 113. 1100. Ovaj klip ako ne bude izašao danas, izvijem se, onda će sutra izaći 2 klipa, ja mislim, ako ne znam koji sljedeći klip da napravim. Ups, slani se. Ko je ovo? Ovo je VIP. VIP, druga priča. To bi bilo to, mislim, ne znam više šta da radim. Malo dosadno, nemate ništa da radite, ali ja ću se potruditi dok ne budem snimao da zaradim što više kinte. Normalno snimat ću sutra ako budemo igrali, ako budem snimao idemo u posete, kao idemo vizit, idemo i tamo čistimo i sakupljamo pare i tako to. Moramo soka da popijem. To ne sme čuti niko. To ne sme čuti niko. Malo dosada. Zaradili smo tačno 12.000. I to bi bilo to. Hvala što ste gledali. Ja ću se potruditi dok ne snimam da zaradim ovo. Još ovih, još para, normalno, para nam treba puno, imamo tek 12.000, a treba nam da imamo barem 200-300.000, moja sestra ima 1.000.000, ne znam da li je trošila nešto, ne znam ni ja stvarno, morat ću ići kod nje da vidim. To je bilo to, hvala što ste gledali, lajkujte, šerujte i subscribeujte se na moj kanal.